YouTuberi, evo danas ja i moji drugi igramo Sony PlayStation 1 i hajde da počnemo. Znači, on treba da odabere 8 i ja trebam da odaberem 8 igrača, što je ukupno 16. Znači, u stvari ne, on treba 4, ja trebam 4, da. Izvinjam se, ne treba on 8. Znači ovog. Znači... tako. Ajde ti biri. Sad čekamo njega da odabere. Ajde biri brže. I evo i on je odabrao. I sad čekam da se učita to. Idemo. Gde sam ja? Ovo je van. Čupa. Ja sam pobedio, znači evo vidite. On mora sad malo da čeka. Ajmo. Sad ja. Ovaj. Znači, ovo je malo zezlito. O, pobedi me, čudno. Da je mene neko uspio da pobedi, ali dobro, sve se dešava. Sve je moguće. Slomit ću ovaj PlayStation. Evo, znači, ja sam ovo što ima kao rep. Ja sam ga pobedio, to. Sad čekajte. Ajmo Širkana. Cooler Master Wizard. To sine! Pobjedio sam. Da li vi razumete to? Evo sad je on Kintaro, ja sam Krajiš. Oh no! Sad će da mi pobedi garantovano. Znači mogu da se pomirim sa životom. Idemo, Rokaj. Ajde da ga jebem u pičku da ga bem. Pobedi me, znao sam. Sad će da pobedi Montaro, verovatno. Jer Kani nije to, Kani je slab. Ajmo. Pobedio sam, ljudi moji. I on se čudi kako, ali eto, čuda su moguća. Znači ja sam se čudio kako, ali
Eto. Došao mi je ujiče. Da znate. Odeš finale. Još finale. Ajde da odigramo to na brzinu, da rešimo to. Ajmo da rešimo to. Eto, znači... Pobedio sam ga. Eto, on je sad u depresiji. Ne znam šta da kažem. Ali eto, znači, ja sam ga pobedio. I eto, znači, to je to za ovaj klip. I vidimo se nekom